nikada ne kažeš reč koju bi trebalo. Da te ne bih ocenio, izmičeš mi na 1000 strana. Da te ne bih pomešao s mnogima, stojiš odvojeno. Poznajem lukavstvo tvoje. Nikada ne ideš putem kojim bi trebalo. Tvoj prohtev veći od prohteva drugih, zato ćutiš. Pritvornom ravnodušnošću ne haješ za moje darove. Poznajem lukavstvo tvoje. Nikada ne uzimaš što bi trebalo.